Javnost je sa oduševljenjem prihvatila novost da su Zendaya i Tom Holland u vezi. Par je vezu dugo čuvao u javnosti, ali su se otkrili kada su ih paparaci uhvatili da se ljube u automobilu. Njih dvoje su se upoznali 2016. na setu filma Spider-Man Povratak kući. Svima su se u početku predstavljali kao bliski prijatelji. Doduše, možda su to i bili, ali ipak za vreme turneje ovog filma mnogima je izgledalo po njihovim intervjuima, ponašanju, da su njih dvoje u tajnoj vezi. Iako su mnogi pokušali da je spoje omiljeni par, između 2019. i 2020. su počela da se javljaju nagađanja da je Zendaya u vezi sa Jacobom Elordijem, ali ljubav nije dugo potrajala. I sad u avgustu 2021. paparaci su fotkali Zendaya i Toma kako se ljube u autu i naravno tad je postalo jasno da su u ljubavi. Međutim, kao i za sve, ljudi uvek pronađu neku manu. Sada su pronašli manu, to što je Zendajin dečko Tom niži od nje. Dok je Tom visok 173 cm, Zendaya je 178 cm, a ta mala razlika se vidi na crvenom tepihu. Novinari su ih pitali da li mi smeta razlika u visini. To je apsolutno normalno, moja mama je viša od mog tate. Moja mama je viša od svih, rekla je Zendaya, dok je glumac jednostavno rekao da je to sve glupost, međutim sigurno mu nije bilo prijatno. Ovih dana su se pojavili na crvenom tepihu i svi su gledali od njih. Zendaya nosila Valentino haljinu, a Tom je bio u elegantnom modelu i cipelama sa platformicom. Dobro, ipak je Zendaya u štiklama pa mora bar malo da je stigne ako su na ravnom slične visine. Šta vi mislite o ovom paru? Da li vam se dopadaju i da li mislite da je visina uopšte bitna kada je ljubav u pitanju? Pišite nam i subscribeujte se na Trending News.